Subota. Još od kako je završio srednju školu, mladi automehaničar sanja o odlasku iz rodnog grada. Kada se nađe na pogrešnom mestu u pravo vreme, pomisliće da je konačno dobio priliku o kojoj je oduvek sanjao. Liam Hemsworth, Billy Bob Thornton i John Malkovich u filmu Cut Bank. Subota 23.15, RTV 1.